trafáris kínos napot kötelezze. Záram szíves utnul a kapaszt egy idrony. Szanti, ott vécél, dasa, komezzel. Ne, samo da snimamo kako konobari su naši fanovi. Pa to je, pa ne, to je... Pa Ivane... meni je zadovoljstvo što imam priliku da vam isporučim kafu. Pa ne, mislim... Evo, gledam kako je naručio, maj, trkti. Vidi, za ovo smo se borili, vrati. Da. Evo, pumpa, blizu hrvatske granice, zaposleni na pumpi, radi, nosi našu majicu i dali smo mu da popije kafu s nama, sedi dečko. Kako se zoveš? Ja sam ovaj... Bane se zove. Bane. Malo sam se zbunio. Dobri Bane. Da, evo kao što vidite. Zbunio si se jer si pričao sa svojim idolima, sa takvim veličinama da ja ne znam, ja sam pravi stresnik, ne znam šta drugo da kažem. Da. Bane, li ti zima, Bane? Pa, sve u hlad, ajmo da sedemo na sunce, bre, čovječ. Ajde. Idemo u Banja Luku, da malo overimo. Čekaj, ja ću da ja bežim od sunca. Da malo overimo mi taj turnir, valja to nešto. Evo ti, koliko beš šeće? Ne, jedan, bilo nekad, bret. Jesam ja utisao na to, priznam. Ni najmanje, ali... Kako ni najmanje sam prozivao za šećer? Prozivao si me, ali... Stavio si u produženi s nekom, si stavio 3 pjesme. Jeste. Tri si stavio. Prozivao si me što je bio razlog više da pije mnogo šećera, a tek sam kasnije... Da, ti si tero kontra, da. Tek sam kasnije shvatio koliko je to bez veze. Stavio 3 pjesme šećera, da. E, šta ovaj... Šta očekujemo tamo, da? Biću fino, pa biću... Ja sad očekujem novac za pranje šopa šeća. Kelja je. Za početak. Ali imaš dinar, daj mu dinar, molim te. Ja sad mislim što čarim, pošto imam baš dobro puno para. Ja sam to mnogo dobro opravio, čekam puno para. Dobro. Pazi ovo. Daj, sino... Idemo, a? Kakav čovjek. Dečko, koga ti plata na pumpi ovdje? Jeo. Neko kaže u Srbiji loše. Neko kaže u Srbiji loše. Radim za Ruse. A da, jeste, to je tačno. E, nema samo mnogo priče, hoću pijem kafu. Vraćite me pare. E, evo, stigli smo u Banja Luku, došli smo na terene. Dođe s njim ovdje, šta se dešava? Dođi. Šta se obočiš, brate, kad je vruće? Pa nije, malo. Birka Vetrića. Evo, izgleda onako dosta lepo. Ovo se ovo. Ovo je odlično. Lepo i ogroman je prostor, stvarno je ogroman prostor, znaš. Do duše, možda bi moglo još malo više sadržaja da se ubaci, ali vratno zbog toga i jeste onako ograđeno mnogo da u nekom rastu turnira možda bude još više ovih momenta. Da, ali vidi, ovo je dosta sadržaja za 250. Znaš da bude da, vrlo, vrlo okej. Okay. Tanke su 250-ice, ovo je sada skroz okej. Okay. Nova igra. Tako da čekamo da, evo, bit ćeš u dnevniku, brate. Je, pozdrav za Sport Klub. Hvala najveće. Nole sada igra i boga mi muči se onako malo. Tu ću za prvi set. Može, evo da budete svi u vlogu, evo, sećemo sad zajedno ovako. Dođi, Ivana, svoj sve. Evo. Jesmo stali svi? Jesmo. E, ovo je bio video, a sad ajde ovo. A sad možete što možete. A sad možete to, tako. Malo mora da se istraži noćni život Banja Luke, znači to onda nije to. I to što si ti u godinama mora se izdržavam ili izdržavam i uživam. To je moja baba slušala. Biće dana, a nas neće biti. Nismo draga, nismo mi te sreće. Biće noći, a nas neće biti. Nije lošo Banja Luka, divno, ali vidi, niko neće da prođe dok, pošto snimamo, znaš, stvarno su majsteri, devaki. Vidi ga. Da cepkamo karte, znaš. Vidi. Viš to lepa crpica.
Ovej, šta ćemo sa čovekom ovde, kako njega sad odvuče odavde, a? Jedno da ga vodimo sa sobom. Mislim da se mi spustimo na još po koju turu. Da. Mislim, to opcija. Čekaj. Ajde, kaži se, ajde. Please, brate, više and go. Ajde. Ko će da me uštine? Uštine me. Evo. Hvala. Samo nastavite, ljudi. A gdje je go? Gdje je go? Ovo je samo više. Evo ga, bre. Evo, kako te? Kako te? Uštini ga. E, vidi. A znaš nju? Čekaj, kako ne znaš nju? Ja sam samo znao ko Sjerinu, ona utekla. Utekla. Ćao, David. Davide, uštini se. E, ode mi baterija, ali nije zazenje. Stvarno, evo. U vlogu si, brate. Evo kako izgleda drugi po veličini. Teren meni je skroz super. Mislim, nekako mi je humaniji od onog centralnog terena. A dobro, recimo Baki se jako dopada centralni teren. Evo su ovde tereni za padel, napravljena su dva terena. Ćao. Evo, samo sekund. Evo kako izgleda. Vidio. Evo, morate vidjeti samo ovo, vidio. Eto. Eto, šta ne rade buhe. Nole upravo izgubio, sad igra Miša sa Lehečkom. Počeo meč tek sad. Kad kaže Nole izgubio, bolje reći da je Duci pobedio. Šteta za Nole, te bravo za Ducija. Linđa, kako se lepo čulo, a? Posle Novakovog meča Ducijevog ostalo je nekoliko stotina ljudi na tribinama i meni je to skandal. Meni je to skandal. Tebi se dopada. Teren je top, odličan. Ja volim to. Malo mi je klaustrofobičan. Krivo mi je što je na obe ove strane. Što nisu tribine, bar sa tri strane, znaš, malo mi je... Kada što je bilo u Beogradu? Pa recimo, ja volim sa sve četiri, ali bar sa tri. Meni se svi. E, danas nam je gone jednom specifičnom zadatku. Evo ga, sprema se. On će biti voditelj. Voditelj jedne lepe manifestacije. Imam mali pritisak sad. Ćao. Ja bi imao da pričam sa Ivanom pritisak, da, naravno, to je... Ja, kako pa si meni malo od tebe, malo od tebe. Da, sigurno. Tenzija sa svih strana. Pa dobro. Gde si, Janči? Stvarno? Da. Treba nešto da kažem. Ovo je iz Melbourna. Ali radi to dobro. Da stane na nos odmah, a? Bravo. To se mene setilo. Da. Svaka ti čast. Hvala puno, Anči. Samo snimam pripremu za ovaj događaj i da vidimo da li će našeg prijatelja trema da otkrive. Ja sam ga pitao da li ima tremu, rekao je da je u potpunosti spremljen. Laže. Za ovakvu vrstu happeninga. Laže. Boki, ajde ti kaže čemu se radi, budi najavljivač ovog događaja, šta čekamo u stvari? Da, čekamo promociju fondacijskog online shopa. Dobro. To je ono što mogu da kažem za sada, sve ostalo ćemo da prepustimo. Sve ostalo je tajna. Našem, da, Ivan, će to lepo da najavi.
Dobro. Ljudi se polako okupljaju. Nabavile patike. Kako? Nabavile patike. Pa slušaj, posle onih snimaka morala je. Dobro, očekujete dosta ljudi, a? Očekujem možda i više u ovom momentu nego što smo predvidjeli da će da se skupi. Dobro. Ovo znate čemu se radi. To smo već na našim vlogovima pričali o tome. Slušaš? Čuš te glasić? Kakav divan glasić. Ajde imamo. Aha. Dobro, dođete u vlog. A, vidjet ćemo. Bolje. Ne da mi bežiš. Pratim te u stopu. Ajde vidimo šta može tu goda da kaže pametno. Everyone, so yeah, my name is Milevski, as Maya mentioned, it's a great pleasure to be here today, and it's a great honor to work with the foundation of this incredible project. Evo, kapiram da je dosta teško probiti se sada tamo i gurati, da se snimi naše zvezde iz prve ruke. Jel da? To this great education should be right for every children around the world. I greatly admire the mission of the Nova Djokovic Foundation to bring that promise into reality for many children in Serbia, over 50,000. It's a very point for me to be part of this. I sad, pošto je Viško snimao mene, sad ću ja da snimam njega. Evo ga, drugari, naši sen jedan. Možemo pozvati drugog protagonistu Višeg koja nisam. Još kada bi mogli za kamere da prođeš, ali... Može ispred kamere. Znam. Ovo je dozvoljeno. Ovo nije, dakle, klasični razgovor, Viško je to rekao na početku. Odakle si izaš? Oprašam ruke. Odakle si izaš? Završna reč. Iz ladies, vrešite se. Završna reč, koji? Završna reč, brate, još ćemo da se ode šetkamo, žurka, sva što još ima. Pa ne, o meču sam. Poduševe me doci, realno. Mislim da neće imati snage. Mada se i ovaj Rubljovo morio posle Monte Carlo mnogo veš. 100%, baš se vidio da nema nijedna energija. On je imao taj akumulirani umor u trećem setu. A Duci je odigrao na adrenalin, bez obzira na polufinale, tako da... Mnogo mi je drago bilo, baš sam jako zadovoljan, najiskrenije. Evo, ne, ja sam i mi smo zadovoljni, najiskrenije. Duci je odigrao sjajno. Kakav treći set je? Da. Baš je pogubio na 5-1. Skratila se ruka. Vrati, baš završite meč. Najteže. Komentarišemo kako je stvari Čudiko igrao rezonski sve vreme. I nije pravio greške tog ne, ali kada me kreće. Nije pravio glupost. Slušaj, baki ja kažemo, neverovatno kako mu je svaki udarac rezonski i najbolje selekcije. U tom trenutku odigrao jedan drop shot koji je bio potpuno ono, najloši udarac u meču. Tako da, uvijek je tako. Ali, pazi, tokom meča je bilo malo takvih nerezonskih udaraca protiv Kece.
juče možda svega nekoliko komada, znaš, pa onaj backend na break loptu recimo. Ali stvarno je, stvarno se treba disciplinovano, na kraju se video i umor, na kraju i svesno da to onih 25 sekundi, ali stvarno igrica je proradila, ono, obrno je drugi svet, pošto je prvi svet bio Umag, sad je na drugom svetu. A sve ta opomena je došla u pravom. Da, pošto ja volim kad se to pogodi i sudija nije svesna koliko je pomogao Viciju, jer se kad će on dovoljio onda kada mu je trebalo da ga nešto raspadne i da ga trgne, da, pa čak to bilo možda negativno, da ga. Imaš kafetine? Da. Dođi Baki. Dođi da predstaviš Bojanu koja nam je činila i ne znam šta smo zaslužili da bude tako dobro prema nama, stvarno. Da, ne znam, niko nije bio toliko dobar prema vama nikad kao Bojana i ne znam, zbog čega se to desilo, ali se jednostavno desilo. Znači, on se dobre stvari dešavaju spontano, a Bojana je bila ovde nama sve i pomoć, i kafe majstor, i domaćin, i drugarica. Sve, ali kafu što si kuvala, jao, a? Kakve kaša? Najbolje. Ej. Ste moje obožavanje. Puno ti hvala da znaš samo da stvarno ste toliko dobro odradile posao iz firme, iz reprezenta, svi, svakam čast. Bilo nam je baš onako zadovoljstvo veliko i... A evo je još jedna. Pobedila je osu. Pobedila je osu i srećne. Eto, ostaje trag. Ej, puno ti hvala za sve. Mi moramo da idemo polako. Odradili ste posao fantastično još jednom. Pa trudili ste se. Ali to znate, da. Da. Tako hvala da, vama što ste nam bili, hvala na svemu, hvala što ste uljepšali ovaj naš lijepi veliki događaj i čekamo vas ponovo. Ajde, radi, nećemo da vas zadržavamo, vidimo se. Ljubim vas. Ćao. Hvala. A sad da ne ispane da smo ono stvarno, ali stvarno su, što se tiče te ljubaznosti i organizacije, vrhunski, tu nema šta, to je... Da. Ostali smo se kao kod kući, a to je valjda poenta. Ja sam zaboravio u kolima. Pa sam morao da se vratim. Evo pokloni za našeg dragog drugara u čiji klub sada idemo. Au, brate, dok se ja... Evo, peškirić i majice. TK Elit, toko našeg dragog prijatelja Zoki Zrnića, selektora Davis Cup reprezentacije Bosne i Hercegovine. Jedan divan gospodin. A evo ulazimo upravo u njegov klubić koji deluje na prvi pogled fenomenalno. Ja se izvinjam, dozvoljam snimanje u ovom objektu. Za prijatelj uvijek, da. Evo ga Zaka. Dje Zoka, evo, za tebe Poklačić od Višem Go. Izvod tebe Peškirić. Hvala lijepo. Veliko zadovoljstvo. Imaš i majicu, samo vidi, samo što piše. Da. On prosi. Dajmo nešto malo. Zoko, jesu to dva terena unutra, tako? Jesu. I napolju pokušavaš jednog dana, da? Napolju pokušavam jednog dana da imamo tri terena vani, da. I da onda imamo kompletnu ponudu, imamo tu u blizini 100 metra u klubu, imamo dva stana koje koristimo za potrebe igrača koji dolaze ovdje. Aha. Imamo... Hvala vam. Sjajno. Lepa poruka za klinci. Bravo. I danas mi je slađe, rođen dan. Eto. Da, starije čerke. Da, ja sam jučer u jednom od najava finala dao blagu prednost Luciju. Možda malo patriotski, možda malo i navijački, ali da se tako mislio, zato što jednostavno to što je Luci igrao protiv Noleta, protiv Filipa, pa protiv Noleta, pa protiv Kece je bilo nešto što je sigurno njemu dalo ogromno samopouzdanje i mogu da kažem da to samopouzdanje ne može biti veće nego možda što je imao Rubljovo osvajanje prošlog turnira i uz podršku publike sam očekivao da može da osvoji turnir i ovom prilikom puno čestitam Duci, bravo majstore, srećne Banja Luka, srećni smo svi što smo ti malo pomogli da osvojiš turnir koji ti u ovom momentu sigurno jako puno znači i Banja Luka te čeka i sljedeće godine. Ovog sekunda dok pričamo izlazi mi, znaš ono kad ti izađe preview samo ove poruke, neko mi je poslao, od sad kritikuju te slobodno i Novaka za RG,
pa će da osvoji, što je sigurno bilo na ovo kad smo ih mi u našem podcastu potkačili. Pa gde ste vi, momci, malo smo potkačili ove naše igrače i kako smo to radili, ovi počeli da prave rezultate i evo Duci osvoje to. Hoćeš ove tvoje malo da krenemo da... Pojačajte kritiku. Ove tvoje malo džumija i ostale da... Može. Ono što me posebno raduje to je ovih prethodnih nedelju dana u Banja Luci, vi ste bili, vidjeli, Banja Luka je živela tenis, ja sam očekivao, priželjkivao, ali ovo je prevazišlo i moje očekivanja. Snimi ovo, brate, meso. Snimi ovo. Pa kao nismo se najeli mesa ovih dana, ono naš jad mi je. Još uvek nisi svario ćevape od juče. Nema veze. Volim da vidim. I ali, mislim da ljudi vam baš zanima, kao koji se to savjeti daju igrač? Evo, šta reći Duci koji zna Rubljova, koji je top igrač, eto, kako mu pomoći da recimo da posle nekog kriznog perioda sada dođe do ovog stanja, da mu sad glava bude na mestu i da pobedi ovakve igrače to u dan za dan. I kako novinar nikad ne umire u njemu. Nema šansa. Odmah se probudio čim si mu dao šansu. Da. Još uvek sam u formi. A dobro, ja više mogu da kažem to šta je bilo u pripremi sa Džumijem, jer zaista je bilo puno sličnih stvari. Šta reći, osim toga što jednostavno gledaš malo te igrače s kojim igraju, vidiš otprilike šta je ono što radi u nekim bitnim momentima, šta je ono što im je najsigurnije i šta najviše vole da radi kad je bitno. I jednostavno probaš na to naći odgovor, mislim da je dobra stvar i kad sam igrač može da očekuje ono šta ovaj može da odigra, a spreman je da na to odgovori, tako da ja mogu se zahvalim Goranu Nišiću koji je puno meni pomogao i Džumi u pripremi našeg meča, gdje zaista je dao hvatiti nekih sjajnih savjeta, Džumi je to sjajno koristio i ostaje žal što ga Džumi nije dobio da ga imao, ali mislim da ako bude prilike u nekom trećem meču da će i to da Džumi da iskoristi. Opet ću reći, vjerojatno je i Duci malo pogledao taj njihov meč i sigurno našao neke stvari koje je Džumi dalje dobro, to je Duci juče ponovio i zasluženo ga dobio, da. Ne znam, mislim da uvijek treba njima dati neku, prije svega, neku doslovnu pouzdanje, neku vjeru, da oni vjeruju da mogu to da dobiju, bez obzira s kim da igraju. Nije bilo lako Džumiju da igra, recimo Džumi je igra Challenger, tako ima sa Karan koji ima i igra sa igračem koji je prošlo nedelju osvojio Monte Carlo. Koji ti je rang? Da, to ne bude kulta legenda. To ćemo da isključamo mi u podcastu večeras, pa će ljudi da znaju o čemu se radi. Neka to bude naslov podcasta. Čekaj, večeras, a kad će da semite uopšte vlog? Pa za par dana pretpostavljam. Pa znači onda će oni u sredu da gledaju šta ćemo mi da pričamo u podcastu večeras, a koji je bio pre dva dana u ponedeljak. Da, znači ćemo se raditi. Znači, totalna dobra, vremenska mašina ponovno. Okej, nisam zna kad će vlog. Kako je vama bilo u Banja Luci? Onako. Ekipa, kako? Super. Jeste očekivali pun stadion juče? Pa nismo. Iskreno ne. Ne do posljednje mjesta, da će biti publike, da. Ali baš smo komentarisali, kad je Novak ispao kako to uvek bude, da smo bili svi u fazonu, okej, sad ćemo da gledamo tenis na miru, neće biti tenzije, neće biti previše ljudi, sigurno neće biti pun stadion, međutim se ispalo malo tenis suprotno, da. Da, baš tako, puno je bilo skeptika po pitanju posljednje Novakovog ispadanja, ali zaista jako puno ljudi u Banja Luku je došlo i iz drugih zemalja okolo i sigurno da su ti ljudi kupili karte i žele da gledaju dobar tenis i Duci i Rublje su to sigurno i obećavali prije, a mislim da ako slučajno ima neko da je imao kartu, nije došao da duboko žali zbog ovoga što je bilo juče. Ja sam najponosniji na tu stvar što je stvarno, a i vi možete to da kažete, da može uporediti sa drugim turnirima, ali mislim da je publika bila baš teniska. Juče su Ducija favorizovali svi, jel tako, imao je veću podršku, a mislim da i Andrej, kad je god dobio dobar poen, da je bio nagrađen. Ja mislim da je to pravo na teniska. Ja isto da ne volim sad kad se recimo... Da je na turniru Davis Cup atmosfera. Tako je, da jedan igrač bude favorizovan, recimo prvo kolo Nole kad je igrao, drugo u stvari, mislim, svaki Nole to poen, svi su ustajali, a onda protivnik njegov zaista ovdje jedan fenomenalan poen i istrči sve i na kraju neki vinjan napravi i to se čuje kako 5 ljudi zapravo se to mi se recimo nije sviđalo.
ovaj, i drago mi je da se to kroz turnir popravilo, tako da vreo sam dobar dio meča Laci i Laci Đere i Ćurić, gdje je zaista tako bilo da ovaj, Laci imao podršku, svi su bili uz njega, ali bilo dobar pojem je odigrao Ćura da je bio nagrađen i mislim da to ono što igrači vole i što je tenis, što će da ne treba da bude desku atmosfera. Čak i na Davis Cupu mi je nekad to malo, ono da kažem zasmijete, zašto? Zato što u nekom momentu kad si ti domaćin, to ti je kao super, a onda kad negdje gostuješ, vidiš kako to ono nije baš, možda čak ni sportski, evo, jel? Ali opet ste nije... Ja, da, da, šarma, jasno. Da, da, jasno, ćemo da igramo kiva. Kako se to učinilo u Belu? Kako si spremno učešte bili? Ja se potpuno slažem, odlična stvar. Zbog učešća publike i dobrog, pozitivnog i pristojnog učešća publike u meču. Da. Jako dobro, baš. Jeste, jeste. Pogotovo što ono, Banja Luka ima, da kažem, prvi put ATP, opet Challenger, mislim, ono, finale gleda 500 ljudi. I to je vjerojatno 500 najvećih zaljubljenika u tenisi, ono, opet neka pravila i znaju. Ali ovaj, ovdje je bilo, ja mislim, 6000 ljudi u tribinama, zajedno s tim dole mjestima. I da su se svi baš uklopili u to, ovaj, u to tenisko navijanje. I zaista meni kao Banja Lučanjinu, ko neku ruku, možda i nekom domaćinu, zaista velika čast i baš sam ponosan, stvarno. Imao sam i ja puno gosti koji su bili ovdje, juče i prekuće, koji nisu iz Banja Luke, koji su iz Slovenije, koji su iz Austrije, koji su iz Njemačke. I ovaj, naravno da mi je drago da ljudi mogu tako da, ovaj, da takvu sliku ponesu, a vidjeli ste koliko ljudi je bilo u onoj fan zoni gdje, koji nisu mogli da uđu na stadion, je tako? Sigurno je bilo... Dosta pa ljudi koji smo gledali mečeve na Lazy Bagovima onim, ali ja mislim da nismo praktično mogli bolji presek i rezime turnira da damo nego sad, ovo je zaista... To sam te... Meni skroz ok. Ti si stvari završio ovaj reportaž za Banja Luke, na ovaj način, da znaš.